Najpopularnija riba u Srbiji je definitivno šaran. Čak i za vreme Nemanjića šaran se lovio, konzumirao, sav u slašću se koristio i postoji tradicija koja se održala i danas da se za Badnje veče uvek sprema šaran. I to kakav pijani šaran. Šaran se kuvao najčešće u vinu, belome, dobrog kvaliteta, kako bi poprimio taj ukus vina i kako bi bio još lepši i krskaviji. Šaran je i dan danas jedna od najpopularnijih riba ovde u Vojvodini, gde se iz Dunava vade najlepši komadi, spremaju, pripremaju, pa se prave razne čorbe, paprikaši. Pa znate kako, dobar je šaran. Za ljude koji imaju problema sa holesterolom ili paze na svoju kilažu, kažu izbegavajte šarana, suviše je mastan. Ja se ne bih saglasila sa tim, zato što šaran ima jako puno omega-3 vitamina i pozitivno utiče na imunološki sistem. Kao i svaka riba, ako se konzumira normalno i količini koja je dozvoljena za dnevni unos, ne morate paziti ni na šta ako unosite u umerenoj količini. Zbog toga mi danas spremamo šarana i to pijenog šarana. Pa da krenemo. Ono što ćemo mi uraditi, otvorit ćemo, uzeli smo jedan u stvari file šarana, pa ćemo mu otvoriti ovaj kosti i skinuti sve kosti koje su ovde. I proverite da li ima kostiju, pa ih izvadite. Kada smo očistili sve sitne kosti, ovaj deo možete iskoristiti za kuvanje čorbe, a nama treba ovaj file koji ćemo posuti transglutaminazom. I spojiti ga opet nazad. Ostavit ćemo ovako da se stegne preko noći i sutra ćemo ga spremati. Danas ćemo nastaviti sa pripremom našeg pijenog šarana, a u tome će nam pomoći Luka Mihajlović. Zdravo, Luka. Zdravo. Mi smo juče počeli da radimo nešto sa šaranom i pričali smo o tome da je šaran i dan danas ostao toliko popularan i da se dalje vadi iz naših reka i da se koristi najviše kada su ovako božićni praznici pred Badnje veče, kada se spremaju ta posna hrana i zbog toga ćemo spremati i ove posne sarmice. Ti si dosta upoznat sa našom kuhinjom, ali takođe i sa svetskom. Ti si jedan od najpoznatijih, ovako, među ljudima koji te znaju, najpoznatiji gastronoma, tako da kažem. U stvari, čovek koji putuje svijetom da bi istraživao ukuse. Možeš reći nešto više o tome? Da, pa sad nisam siguran na što konkretno ciljaš, ali stoji da jednostavno da, jako puno stvari koje mi imamo, drugi rade drugačije ili čak bih tu rekao da je naša kuhinja donekle ograničena, ali opet mislim da i negde je poenta i ove tvoje emisije je upravo to da pokaže da se svašta nešto može raditi sa našim sastojcima i da postoji gomila sastojka koji jednostavno ne koristimo. Zabavni primjer, recimo sad, pošto ćemo ovdje imati ove sarmice, da kao svi smo navikli na kiseli kupus i vinovu lozu. U stvari imamo još priličan broj opcija koji tu mogu da se koriste, koji idu od smokvinog lista, blitve, kestena, bukvalno jako puno nekih kojekakvih kao listnatih stvari koje su prilično ukusne i dostupne, ali se jednostavno ne koriste. Ja sam htjela da u stvari istaknem to da si ti proputovao skoro ceo svet tražeći savršenstvo ukusa i da si čovjek koji dovlači razne začine i čuda iz raznih krajeva sveta i da si izuzetan amaterski kuvar, kako bi rekli, jedan od najboljih amaterskih kuvara koje ja znam u tom kontekstu jer uvek tražiš to savršenstvo ukusa. Da, dobro, to je nešto što mislim da jednostavno čoveku dođe ili se negde rodi šta će sa time što voli. Moj put je tu realno krenuo iz nauke. U celom tom igrom slučaja pojedinačna situacija je bila tako da sam od ranih nogu kuvao.
Međutim, ono gde je to stvarno kliknulo i gde je ono što je učinilo da to bude stvarno zanimljivo je ta neka konstelacija sa biohemijom tom koju sam, studirala i kojom se dan danas bavim vrlo srećno, koji jednostavno objašnjava tu hranu na jedan drugi način. Omogućava nam da i one tradicionalne, standardne stvari sagledamo malo bolje, malo iz daljine i da možemo da ih učinimo pa još ukusnije. Super. Zbog toga ćemo mi danas zajedno smo jači, što bi rekli, zbog toga ćemo napraviti najbolji ukus koji možemo da dobijemo od ovih namirnica, pa da krenemo. I juče smo stavili opet transglutaminazu kako bi dobili savršeni onako file i sad ćemo koristiti sous vide, odnosno prvo vakum pa onda sous vide. Ti možeš reći? Da, znači u pitanju je nešto što su sad već standardna tehnika koja se koristi u, da ne kažemo, malo ozbiljnijem kuvanju i prilično jednostavna stvar. Svodi se na to da većinu vremena kada termički obrađujemo meso ili ribu ili bilo šta, da je glavni problem u tome što mi obrađujemo to sa 200-300 stepeni, koliko je temperatura ulja, recimo, dok je temperatura koja je potrebna da bi, recimo, taj komad šarana bio kako treba, on ne treba da pređe 50 i neki stepen. Što znači da mi praktično uvek prekuvavamo većinu proteina, većinu mesa, većinu ribe koje pripremamo. Sous vide nam omogućava kao tehnika da se to ne dešava. Šta radimo? Prvo, taj komad, šta god on bio, stavljamo u vakum kesu i vakumiramo. Na ovaj način postižemo nekoliko stvari. Postižemo da izbacimo sav vazduh oko komada mesa ili ribe i postižemo to da sve ukuse koje smo dodali jednostavno utisnemo u taj komad, što znači da ga time aromatizujemo i činimo jednostavno ukusnijim. Nakon čega ta cela kesa sad ide na termičku obradu u susedni uređaj, koji je isto vrlo jednostavan. Sad ne znam koliko je pokazujem objašnjeno pitanje je suštinski samo grejač sa termostatom, ali koji može jako lepo da kontroliše temperaturu i omogućava nam da jednostavno postignemo tačno onu temperaturu koju nam treba za komad koji nam treba. Za neke druge namirnice to ume da potraje, tipa rebra bez problema, možete 48 sati pripremate u sous videu. Međutim, pošto je u pitanju riba koja je i mekša i delikatnija, nekih 10 minuta na temperaturi od 52-3 stepena će biti dosta da ovo bude savršeno. Apsolutno. Ja imam jedno pitanje, u stvari jednu dilemu koju hoću da razjasnim ovako javno, a to je da li je, se kaže, toplotna obrada ili termička obrada, pošto to je stalna neka polemika oko toga. A to je pitanje, samo kad pitaš koliko srbujemo. Zato što znači istu stvar, imamo lepu reč toplotno, imamo termalno, zato što kad čitamo literaturu, posebno u svetu nauke, uđe u uvo, ništa više. Pa ostane termalno, pa ga tako jurcamo. Ja ću reći termalno, iako sam vrlo svestan da imamo reč koja je ista ta. To je ovako stalno neka dilema, da li se kaže ovako ili ovako. U svakom slučaju, mi ćemo toplotom napraviti i skuvati našu namirnicu 10 minuta na 52,5 stepena i onda ćemo ga ispržiti kako bi dobili hrskavu koljicu. Sada ćemo pripremiti i našu dekoraciju, pošto smo mi naravno stavili naše sadmice usput, pošto da bi više imali vremena za priču i za objašnjavanje. Ja sam, kad sam išla pre predavanja na Cordon Bleu, radili smo eksperiment da bi pokazali u čemu, šta sve to može da se zavije i te sarme, dolme i čuda i da objasnimo još jedan put. Kad pričamo o sarmama, svi odmah kažu, aha, Turci. To je prva asocijacija. Dolme, pošto su njihove te čuvene dolme. Ja kažem ovako, i to je moja konstatacija i ja se s tim stvarno ovako iza toga stojim. Jelo koje stoji dovoljno dugo na jednom području i koje pretrpi modifikaciju i bude prihvaćeno na tom području je jelo tog područja. Što znači, mi smo oduvek za mutuljke pravili, samo što je popularizacija sarme kao takve postigla tu najveću za vreme vladavine Otomanskog carstva, ali s druge strane, Turci ne prave isto kao i mi. Turci nemaju kiseli kupus za početak. Da krenemo odatle. I ako bi gledali, onda kažu neki kiseli kupus nije ni naš, nego je to nemački. Njihov, znaš da oni tamo imaju njihove kartof, kako se zove kiseli kupus, ima baš naziv, da slabo mi mozak sad. Ali poenta je da način kako mi pripremamo sarmu apsolutno nema ništa zajedničko sa onim kako je prave Grci ili Turci. Da.
Mi smo radili istraživanje, radila sam istraživanje koje sve su vrste listova najbolje za zavijanje čuda i to. Najbolje se pokazalo i najukusnije je naravno sem vinove loze i tog našeg divnog kupusa. Lišće divlje kupine. Šetala sam nešto po Goliji i onda sam pobrala sve to i onda sam oblanširala lepo to i pravila sam, nešto je pipalo, znači jako je malo. Da, ono je dosta i osetljivo. Da, ali pošto mi bavimo molekularnom i onda znači imamo mi život da se malo tu petljamo s tim stvarima, apsolutno savršenstvo. Ja sam se oduševila, apsolutno se oduševila. I to jeste nešto što zapravo ljudi mogu da nađu sami za sebe u šumi, dakle kada mogu da odu i da ga skupe. Tako je. Mi ćemo danas praviti od vinove loze i oblanširat ćemo u međuvremenu od čega smo napravili ovo punjenje. Pitanje je dosta specifična smeša koja sadrži pirinač, speltu, što je da kažemo rođak pšenice koji je stara žitarica koja se koristila u ovim krajevima. Ima nešto suvog voća, pitanje su višnja i šljiva, ima nešto oraha. To su sve sastojci koji su praktično od uvek prisutni na ovim krajevima u jednoj malo neobičnoj kombinaciji. Da, kada pričamo o ovome, te postne sadmice i te hladne sadmice se najčešće služe uz kiselo mleko. Onako budu lepo, onako uz domaći. Kontrastno je, ide, da. Da, ide. Evo, naša voda je stigla za blanširanje. Propičalo je, samo ćemo malo list da obradimo. Jao, Luka, pa nemoj sebi prste, treba će ti opet. I mi smo navikli svi koji kuvamo, mi volimo sve to da pipamo onako prstima direktno, zbog toga smo i cijeli onako puni nekih ožiljaka. Ja kažem da su ponosni ožiljci, ja ih ponosno nosim. Ma i nauči čovek vremenom da pipa ključalu vodu i da to bude u redu. Umru, kaže, u trnu prsti, to je tako. I naša loza je gotova, pošto nećemo je prikuvavati, znam ona treba za dekoraciju. Možemo je staviti u hladnu vodu, ali pošto ćemo je mi odmah služiti, nema potrebe. I nismo je prekuvali, tako da nije promenila boju. Da? Izvadili smo našeg šarana iz suvija i jedna stvar koja je uvek onako, po mom mišljenju, je uvek bolje da bude na nižoj temperaturi, pa se uvijek može još dopeći u tiganju, nego da se to prekuva i da se stavi previsoka temperatura, čak i suvi će ga raskuvati ako se stavi neadekvatna temperatura. Kao generalno riba je nešto što je osetljivo i mislim da to svi koji kuvaju vrlo dobro znaju. Ono što suvi tu svakako omogućava je to da budemo sigurni da je ceo komad, da nije prekuvan ceo komad, to je da je dostigao onu temperaturu koja mu je minimalna potrebna da bi mogli da ga jedemo i onda ovaj sledeći korak nešto će mi zapravo dodajemo još jedan sloj ukusa. I realno, kako je na tiganju, ako se desilo da je to nedovoljno, najmanje je problem na to tiganju to popraviti. I sada ćemo staviti našu ribu da se ocedi od viška ulja i servirat ćemo je. Sada ćemo Luka i ja servirati naše jelo. I počet ćemo dekoraciju sa blanširanom ovom lozom. Recimo ovako. I sad ćemo staviti naš suši. Baš lepo izgleda ovaj od... Da, sa smokom je stvarno je ostala zelena, vrlo intenzivna boja. Vaše jelo je posluženo. Uživajte.